Ekološki pokret Palanka je ovog puta na terenu. Danas čistimo šumu kod jezera Kudrač od komunalnog otpada. I odmah ću iskoristiti priliku da se zahvalim svim volonterima i članovima pokreta koji su došli. Također da se unapred zahvalim članovima koji će tek doći. Naime, šuma u kojoj se nalazimo je velika fabrika kiseonika i jako lepo izletište. Bliži se 1. maj, u šumi se nalazi dosta komunalnog otpada koji je jako opasan. Tako da skupili smo se da bismo očistili šumu i da bismo pre 1. maja prosto imali čistu šumu za sve ljude koji će doći. Jer bitno je kakvu poruku kao građani mi ostavljamo, a to je da li ćemo ignorisati samo taj otpad i prolaziti pored njega ili ćemo prosto svim turistima pokazati da smo ekološki svesni i da brinemo o našoj životnoj sredini. Srivanje je uveliko počelo, završit će se negde predveče, znači negde oko 19 časova. Radit ćemo ceo dan ćemo biti tu, tako da svi zainteresovani građani mogu da nas posete i da nam pomognu. Ko se tiče nekih planova za dalje? Imamo dosta planova za dalje, već naredne nedelje krenut ćemo sa uređivanjem parkovima, koliko budemo u mogućnosti. Takođe rad sa decom, imamo planove sa jednim odeljenjem jedne osnovne škole, imamo izlet u prirodi. I to u suštini to za neki skori period.